I veliki pozdrav svima, dobrodošli, danas igramo Minecraft preživljavanje. Kao što već vidite, evo nas u Create New World. Ovdje ćemo da krstimo naš svet, krstit ćemo ga preživljavanje. Ajde, cheat. Chest, evo ga, to ćemo kao da stavimo i idemo, krećemo odmah, nema zezanja. Ajde. Ajde, čoveče. Evo nas. Da vidimo šta. Dobro. Samo da znate, nešto laguje. Čekaj malo sveta da podesimo dok. Dobro. Ja sam instalirao neke modove, instalirao sam mod, dakle za stolice, za razne gluposti, mislim da će biti ekstra, sa tim kao dekoracija. Vidjet ćete o čemu se radi u sljedećim klipovima, ali sada čekaj da se kupimo drvo. Mislim da je drvo, evo ga, taj legendarni skin. Mislim da će biti ekstra. Vidjet ćemo čekaj da sakupimo ovo drvo. Ajde. Sad ćemo da napravimo naš crafting table. Sada ćemo, kuću ćemo da napravimo, mislim sad za prvu noć ili drugu. Napravit ćemo ovdje, jer ako ne nađemo vunu, šta ćemo onda da radimo, onda ćemo da odemo negdje daleko i posle dok se vratimo. Mislim da znate o čemu pričam, tako da napravit ćemo odmah ove štapiće, napravit ćemo Enderman, what the fuck, idemo, napravit ćemo odmah drveni pickaxe, tražimo kamenje, mislim da nam je to trenutno potrebno. Prve, sad ove epizode među prvima bit će veoma smor, dok ja ovdje kopam, ovdje smaram se i tako to. Nadam se da ste vidjeli onaj klip kao update, tačnije znate da Mladen više ne snima i to sam preuzeo ja i sad krećemo novo Minecraft preživljavanje, ali samo ne znam što mi buguje pickaxe i bilo šta, to zato što sam instalirao shadere pa me zezuju. Nema veze. Mi uzimamo kamenje. Tako. Vidite kako buguje, vidite sad mi se ne vidi ni skin. Ovo ćemo, možemo da preklopimo ovako. Napravit ćemo šporet. Ovako, napravit ćemo sekiricu. Čekaj, da uzmemo ovo. Uzimamo za sekiru. I sad uzimamo drva. Sad mi dok pokupimo drva malo ćemo da se smaramo. I mislim da će biti gameplayevi svakog možda drugog dana ili ne znam, pošto sad sam na raspustu, mislim letnji raspust, ekstra je sve u fullu. Mi se zezamo, izlazimo mislim napolje, idemo, kupamo se, rashlađujemo se, svašta. Mislim, ajde kažite mi ko ne voli leto, ajde.
Napišite u komentarima ko ne voli leto i sad tu nijedan komentar, haha, šalim se. Da vidimo, evo, koliko sam, ja i ne vidim ovdje ovcu, da vidimo, malo smaranje. Sad je, inače, pošto ja živim u Pirotu, da i Mladen živi u Pirotu, ja živim u Pirotu i ovdje nam je vreme trenutno sranje. Zašto sranje? Pa ne znam. Bilo je juče i prekjuče nam je bilo nešto nevreme i gluposti i nemam pojma što. Da se kupimo. A evo ga čest. Evo ga, našli smo. Imamo hleba. Imamo još jedan pikeks. Imamo ovo. Dozvamo mi ovaj čest. Ove svetiljke. Dozvamo mi još malo drva. Da vidimo sunce gdje nam je. Sunce nam je tu negdje na sredini. Daj mi dozvemo. Idemo da tražimo brzo neko mjesto. Vidim krave. Da. Ovo nam je jako potrebno za papir, ali to nećemo sada i uzet ćemo pesak, pošto možda nećemo uspjeti da nađemo kasnije pesak, pa ćemo sada prikupljamo stvari. Čekaj da vidim ja game on hard, igramo na hard, fuck yeah, jer smo hardcore. Imamo 11 peska, tako to. Da vidimo sunce. Dolazimo mi tamo da poubijamo neke krave. Fuck. Dobro, dovoljno. Evo. Imamo za krevet. Da vidimo. Vidimo planinu tamo. Imamo sunce. Evo sad će da presići. Ne trebaju mi trenutno. Gdje možemo sad? Idemo, fuck. Da pojedemo leba. Šta kažete ovdje? Kako vam se čini? Ako mi ovo malo pročistimo, kao što ovo. Malo čeki sad. Malo mi ovo da pročistimo, ovako. I da mi napravimo naše malo sklonište. Ovo drvo da isečemo, što nam ne treba. Pa da, meni se kao dopada. Vidimo. Ćemo ovo sve da pretvorimo. Možemo malo da smanjimo. Evo ovako. Fuck. Tako. Može ovako. Fuck, uvijek se zeznem. To je to. To ovdje možemo da metnemo nešto, ne znam, prozor, tako. Dobro, to ćemo mi sečemo. Moramo brzo da napravimo jer već sunce nam silazi.
Ne. Da mi probamo ovako. Sa ovim modovima koje sam instalirao mislim da će biti ekstra. Mislim da će biti super. I bit će svašta. Ovo će nam biti kuća za prvu noć. Ovo ćemo ovako da stavimo. Stavit ćemo šporet. Zeznuli smo se. Ovo ćemo... Ne. Ajde. Tako. Sad ćemo da stavimo to. Ne. To ćemo... šta radim? To i to. Ćemo da ispečemo. Ajde, požuri čoveče. Mi ćemo krevet da napravimo. Ajde. Dobro. Sad ćemo da napravimo vratanca. Ajde. Ajde. Prozori. Ajde. Daj, sad ćemo i ovaj chest da stavimo. I idemo da spavamo. Ajde. I to će biti, ljudi, sve za danas. Nadam se da vam se dopala ova epizoda. Mi se vidimo u sljedećoj epizodi i bye bye.